Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Eto, da se javimo, da je naš novi telefon opet s nama i da snimamo... Novi stari. Pa dobro, prethodni nisi takav, ali da je ljepše snimat s njime nego sa... Ovo je, živite, prirasla tvoje okvire. Tako je. Evo, šef se nešto ljuti, možda bi vodica. Daj mu. I uzvolite šefe, ajmo, vaša rakija, domaća, tako je. Ovako, danas je 21.8. nekih 11, od 11 do 11. I idemo prema plinari. Tako je. Idemo. Potpisati za Zagreb, da ostajemo u Zagrebu, da ne nas ne bi odveli u Čakovec. Tako je. Jer onda se mi selimo u Čakovec, ako sad idu u Čakovec. Jeste. Tako je. Šalim se, ovo je bila šala mala. Ali ovaj... Tako. I onda još popodne ćete vidjeti, ići ćemo po dokumente za vjenčanje što trebam. Da. Izvod iz matice krštenih i dozvolu od župnika da se mogu vjenčati u drugoj crkvi. Tako je. U drugoj župni zapravo. Vidjet ćete zakupljenje tih dokumenta. Da, i onda ćemo sutra valjda otići u ovaj matični, kod matičara po list da oba dvoje nismo sklapali za sad crkveni brak. Ja nisam. Pa nija. Nemam djece za sada, samo imam ovo jedno, a drugo dolazi na putuje. Da, i evo, to je to, vidjet ćete i to. I onda ćemo, onda je rekla da se časna javila da je to druga gospođa koja radi. Ali ta osoba koja se javila rekla je da onda se možemo, da još kumovi moraju dati svoje podatke, OIB i to. To tamo će nam pokazati na, i onda se online prijavimo na to da imaju oni u kompjuteru da smo se prijavili. I onda nam ostaje samo od 23. mislim do 27. rujna da je... Zaruke, to ćete vidjeti... Zarušnički tečaj, da. Tečaj nećemo snimati, ali odlazak do crkve ćete vidjeti. Svaki dan bit će druga tema. A sada dolazi jedna lijepa temica za vas, koju smo odlučili zajedno sa suprugom danas i jutro. Na vaše komentare više nećemo odgovarati, znači samo ćemo ih vidjeti. I nažalost što ću morat vam jako tužnu vijest reći, a to je da svi komentari koji su bili izrečeni, jedan sam pronašao da čak se je mene imenovalo na tom komentaru, da ja potražim supruzi psihijatriju ili nešto tako. E sad ću vam ja reći sa svoje strane. Prvo, to je govor mržnje. Druga stvar. Rekao sam u prethodnom jednom videu, ali to ćete imati prilike i to vidjeti. A sad idem u punom sastavu. Znači, ja ću vaše komentare prijavljivati. Žalostno, ali istinito. To je prva stvar. Neće biti tako komentar. A sad ću malo više o suprugu. Moja supruga obitelji nema. Tata ju je napustio sa godinu i pol dana. Mama joj je umrla 2020. u 8. mjesecu. Ujak se je nje dok je majka njena bila živa. Praktički bi majka umrla. Odreka, znači rekao joj je da je za njega brisani prostor. Naravno, mi živimo u kući sa dva suvlasnika, gdje je prepisao pola te kuće na svoju drugu suprugu. I naravno, mi nemamo protiv toga ništa, sve to u redu. Ali ta druga supruga jednostavno nam zagorčava život. Dobro, sad je se smirila, ali njezina kćer je počela tim tempom i donesli smo zaključak
da više maltretiranja i zlostavljanja više nema. Ovaj put će se, ako krenu nova zlostavljanja, novih problema, biti svi akteri uključeni. Čak možda i na temelju države. Na temelju države. Jer zlostavljanje obitelji, što bi policija rekla, kad smo mi u zajebanci isključili struju, pozvala nam je starija gospođa policiju i nama je policajac rekao da smo mi... Ekonomsko nasilje. Ekonomsko nasilje. Novi zakon. Da. Na snazi. E, pa sad ćemo mi... Ekonomsko nasilje u obitelji. Tako je. A sad ćemo mi se isto tako ograditi i kad oni budu nas maltretirali, isto će se zvati policija ili centar za socijalnu skrb. Neko mora biti nadležan. Mi u toj kući ne smijemo napraviti ništa. Jednostavno moramo biti komišeni da bi dvije gospodične imale mir. To je prva stvar. Ja jednostavno ne vidim razloga zašto mi danas, sutra tu nekretninu ne prodamo, a prodat ćemo je bilo kome, samo ne njima. Tako da ih neko drugi malo jače gazi, jer njima to treba. Jednostavno, sad je, hvala Bogu, mir. Ali sam joj daži ti koktet kutiti. Nekoj, ja. Toga što nije etažirana kuća. Ma, kupit će ti ako treba i cigić. Prodaš crnom ciganu iz Roma. On ti da čiste pare i voli te briga šta će biti. To je jedna stvar. A sad se ponovo obraćam na vas koji komentirate naše videe. Nemojte misliti da ja svaki komentar ne vidim. I vidim. Vidim da vi nas želite izbaciti iz takve. A meni je jako drago da vam ja mogu reći da ću ja vama, da ću ja vas izbaciti iz takta. I da ću danas ili sutra sve vaše komentare isprintat, a onda ćemo vidjeti šta ćemo s njima napraviti. Ja nisam kanal otvorio da vi nas provocirate. Ja nisam kanal otvorio da vi nas provocirate. Odite Ani Zibar, slobodno, Ani Zibar, Zibar Rani, pa tamo nešto napišite. Tamo nešto napišite. Njoj se obratite, ne nam. Jer gospođa je imala sponzorstva i ne znam šta, i živi na račun toga. A mi, dok sami živimo i dok sve sami podmirujemo, sva putovanja, sva, nemojte mi se javljati pogrdnim komentarima. Ja gledam, ja pratim, ja sam kuća velikoga brata. I svi vaši komentari su na mom privatnom mailu. Ako vam to ne bude bilo dovoljno, onda ćemo staviti te komentare sa vašim imenom i prezimenom u jedan lijep lik. Vi ga možete slobodno prijaviti, ako želite. A ja ću onda sa strane MUP-a pokrenuti to da smo diskriminirani na YouTube. Sad, to govorim sad i nikad više. Znači, mi smo posebno obitelj od vas svih. Znate. Ne da se me ljuti, ne da se na nervoz, ali mi imamo previše kilometraže po nogama. A onaj komentar, ja sam ga obrisao od jedne korisnice koja je dala komentar jako ružan, da on nigdje u videu ne vide kako mali jede zdravu hranu, osim od bake ili osim nečega, mali jede. Ali ne moramo svaki put, Bog me, ni hranu snimati. Ako je snimim na nekom ljetovanju, gdje mali jede kašicu, griz, nebitno, ne moramo je hranu snimati. Druga stvar, na isti taj komentar što je ženska rekla, da mi nemamo vremena da nešto da poje, da smo mi stalno po vani. Dušo draga, mi smo po vani, ali mali ima obavezno. Ima fizikalnu terapiju na voljaku, ima preglede koje stalno moramo obavljati s njime,
i to sve, tako da meni je jako, jako žao da ja vama se moram vama, znači ne mogu napisati riječima, nego video zapisom, to je jako žalostno. Nemojte mi pričati da mi je tu neko katolik, da je tu neko nešto, da mi ne znamo primati kritike, da mi ne znamo ovo, da mi ne možemo se nositi sa svojim egom. Mi možemo sve, ali stavite se u našu poziciju pa da vidim. Pa da vidim jer. Prvo, ponovit ću vam još jednom, prvo pometite ispred svojih vrata. To vam se zove ono, ako ja svoje obitelj ne poštujem, ne poštujem i druge. To vam je čista, čista logika. Znači, ako se vi prema nama tako ponašate, tako se prema svojoj obitelji ponašate. Znači, negativna osoba, uvijek negativna osoba. I to je jako, kažem, žalosno da se to dešava s nama. Žalosno. Ali isto. Tako da sad to odmah razjasnim. Ja pratim sve, svaki komentar. Svaka, kad vidim na YouTube-u crvenu točkicu, pogledam komentar. Odgovarati na komentare ne dajemo više. Zaključavati videe nećemo. Ali ćete zato imati nagrade pred Božić. Ja lijepo uredno danas popodne ću screenshotat sve vaše komentare. I lijepo ću vam to malo ubaciti, da mi vidite malo, vi vidite kako se naši pretplatnici ponašaju. Mislim da je bilo dosta sa naše strane da nas svi platite. Mi nemamo firmu koja nam montira videe, radimo sve. Imamo malo dijete, drugo nam dolazi, radimo i kućanske poslove i sve što je potrebno da živimo. Sve da... za život jedne skladne male obitelji. Tako da vam to bude jasno. A to što ste vi negativci, to nije moj problem, to je vaš. To vi samo kako pokazujete na komentarima, tako ste vi u prirodi ponašali. Mi nismo otvorili kanal da bi se na nas, da bi se vi na nas iskaljavali. Ako imate svojih problema, maknite se sa našeg kanala. Nemojte gledati naš video. A druga stvar, a možda i bolje da gledate, jer vi nama tako doprinesete i poglede, i cente, i svačega. I cente na račun vas i zarađujemo. Evo tako, bit ću malo diskretniji. Tako da, eto, mi smo sad ovu temu završili. Kaže se direktni. Kaže se direktni, ja ne diskretni. Pa dobro, direktni, pardon. A sada se prebacujemo na odlazak na našu dragu plinaru. A ništa posebno, samo to potpišemo i vratimo se natrag doma. Nemamo kaj. Da, tako da. Vozimo boce. Da, po putu ćemo riješiti boce. Na prodaju. Da. Tako da, eto. Nema kaj. Ljubo. Tako da znate kako, mi, kako ćemo mi raditi što. Tako da, eto. Ne znam, žalosno je to, ali istinito je to, dragi Bože, ali šta se može. Tako da, eto. Možda će zadnje dvije snimke biti malo lošije. Zadnje smo snimali sa prethodnim telefonom, ali eto. Tako da sad malo vodite računa kako se vi izražavate, jer ja ne želim, naš kanal je pozitivno. Mislim da nas čak prate i u policiji. Pa nek nas prate. Tako da. Možda čak i jedan tvoj prijatelj koji radi. Pa neka prati. Odnosno njegov kolega. Da, nek nas prati, pa nek kad im dođe prijava za govor mržnje i to je to. Tako da ja s vama više posla neću imat, ja ću vam samo stavljati srčeka, neću na, na pratitelje koji nam nisu pomagali u bilo čemu, pa eto, mi u ovih 2-3 godine, zapravo 4, nismo imali nijedno sponzorstvo, nijedno, i tu smo uskraćeni. Tako da eto,
posjetiti, pozdravite svi Anu Zibar, ja protiv nje nemam ništa, ali ona je malo pa imala i sponzorstvo. Gdje god ode žena dobije sponzor. Mislim, je lijepo, je to divno i krasno, ali... Ja, ona ima koliko, 2 milijuna pratitelja. Da, ona ima 2 milijuna pratitelja i to je ona. Ali da budemo iskreni, ona snima površno. Nek snima vlastiti život, kako ga treba živjeti, i onda ćemo mi na toj bazi moći razgovarati. Nek snima realno život. Ona je, mislim... Ma ona je novinarka. Po svojoj struci novinarka, ali... Da, ne ide raditi, 24 sata ne ide. I to bi kao novinarka trebala jako dobro znati. Ma ona ne zna ništa, nam bitno da se blamlja. Njoj je do reklame, njoj je da nju ljudi vide, a ne ona. Tako da znate. A mali jede sve, kako je rekla pedijatrica. Tako da sad meni je žalosno što ja moram... A mali se, ja ga dignem da jede s nama, da mi sjedi na krilu, on se sve spusti. A dobro, gledaj, pa dobro. I stoji i tako hoće jest. Neka drugačije neće jest nego stojeći. Ne, to su ljudi na kanalu koji se ne znaju baviti svojim životom, nego te jednostavno oni su mislili sad... A, sad ću ja donijeti zaključak pa ću zatvoriti kanal. To sam manjala dok smo ručali za kumom, igrao pod stolom, nije htio previše jesti, nek se igrao pod stolom. Tako šta da... Šta ću mu ja, navući se pod stol, traži da bude tiho i da se igra, nego da stalno viče iza kamere još ovoga da se... Ma dobar je on, pa gle, a i vidjet ćete mnoge videe sa malim, sad ćemo, vratio se dobar mobitel nazad, i kažem, sad će biti dobrih videa i svega, ali mislim da ćete žaliti kad vidite sretnu obliku. Znate. Jer ja kažem, mi sami sve radimo po kući bez ičije pomoći. Tako da, eto. A vi samo prozivajte moju suprugu da je ne znam kakva takva je, ali ja ću vas za Božićno. Za Božić ćemo javno prozvat pa ćemo onda vidjeti. Tako da, imat ćete lijepo svoje komentarčiće sa vašim imenom i prezimenom i pa ćete se malo prisjećati. Ne da se ja nekome prijetim, nego mi je dosta da vi preko društvenih mreža vas gazite. Nije vam dosta što naš život gazi i gospođa druga ujna danas je gazila godinu i po dana, nismo se mogli od njega oterasiti, pa nas je tužila centru, pa nas je tužila na policiju i to je hendikepirana osoba. Da. Tako da on. Da, budemo. Torbare, ne kažem to. Ne, a kad se skida ona... Ma da. I tako vidite moji gledi. Evo jedna slikica. Da, i vidjet ćete snimanje. I svadba će biti snimljena, i pripremljene svadbe će biti snimljene. Tako, sve će biti snimljene. Snimat će nam, ne znam koji je, valjda će... No, mislim da će Robi. Ili će Robi ili Daniel, pa vam rekao Robi više. Tako. Jel da, ako je Daniel zauzet sa svoj, sa već ima on. On ima, da. Dalje je snimao krštenje, a Robi će snimati. E, sad ćemo uvijest, kak će on. E, onda ću ja njega krešiti. Dalje, molim te. Pa to je bila šala, tako se šalio, pa nije. Da, kaže, a njemu nađem u šteriju, mjesto da mi je dao 50 euro, ma daj. Ma daj. Pa dobro, šali se, pa znaš njegov smisao. Znam, pa zato ti i ja kažem.
Opla, cipla. Čekaj, Ivane, ne pitate da otvori. Čekaj. Ja malo da otvorim grbe. Spava. Pa ne znam, spava, lagat sam s nje kuće. Eto, ljudeki. Mene je nešto škrtala u nosu, tu nekakav alergen ima koji me smeta jako, pa me kakva je nosu nešto. I tak cijelim putem. Ne znam ja zašto ti je ovo, zašto ti je ono. Ne znam ja zašto ti je ovo, zašto. Zašto sam jutros. Šta? Više sam bila sva nikako, nije mi se dalo tuširati uopće. Ma ja se moram danas opet. Jer je to. Ja ću morat danas. Evo ja ću ovu. Sad sam se sjetila. Piđamu izvaditi iz mašine pa je ovaj, pa je oprat u hladnoj vodi i onda staviti u. Da. Pa to ti svi radi u bolnici. Samo kad oni imaju hladan bubanj pa onda metnu više toga, metnu se malo soli. Ili ocak, zavi se kaj ti je pri ruci. I to i onda sam prebacio u veš mašinu. Tako da, eto. Eto, dragi naši. Kad mi moramo javno razgovarat, onda ćemo javno biti. Da. I da, još sam zaboravio reći. Ona komentatorica koja nam je rekla da nam je stan nije da nam je trljav ili ovo ili ono, tu ju moram kritizirati i staviti ovaj, kako kažu, ono prigovor, to nije istina. Stan se redovno čisti sa moje strane ili sa supružine za uvode kuća. Draži, uvode. Ode mi najljepša kuća povijesti. A što te... Baš je to bila lijepa divna kuća. Ali dobro. Da se to ne da lijepo obnoviti. Mogli se i ovu krpnu kuću, ako li je klik sredio, kupio sredio. Da. Eto, ljudi, šta da vam drugo velim. Tako da znate da je oko velikoga brata uključeno. I da, jedva čekam da nas tehnologija čipira pa ćemo biti roboti. I onda kad počnu s vama drugi ljudi upravljati, onda ćete biti. A to nam se uskoro bliži. Tak da znate. Tako da više privatnog života ne budete imali, imat ćete u tijelu čip i to će sve jedan kompjuter pokupiti od vas informacije. To sam gledao. Kako se zvala ona serija, ali to su u Americi da odvija radnja, mislim da je Jim Caviezel bio. Ali ti je bila i na rubu znanosti. Znam. Isto je priča, došao je jedan lik iz SAD-a. Kako spašava, kak ti spašavaju ljude od ubojica i preko toga, samo kamerom potraže i tipkaju nešto, ne znam, tipkaju i znaju već koje sljedeći da treba biti smaknut. I da. Tako spašavaju. To su, ovi su bili dobri, a neki drugi kao dvije. Ja sam ti gledao, to je bilo na rubu. Kako zna? Se zvala, bilo je na domu, mislim. Ne mogu se pustiti. Ja isto ne znam, ali ja sam gledao na rubu, znam. U SAD-u, navodno, su već čipirani ljudi. Znači ti nemaš kreditnu kartu sa zdravstvom, nego na dlan. Dođeš u banku i sve reže. Ti odeš u poštu,
samo ti daš dlan i on aparatom pređe pred tebe. I platiš. Imaćeš i pametno oko u sebi. Znači, ono, čak će raditi ono, recimo, da ne moraš ići na more. Samo okreneš kružić, u crikvenici si, vidiš more, plažu, ljude, sve, ja mislim da je to znanstvena fantastika, ali on, a mislim svakog dana i dana. Pa mislim da je mask ili to. Da. Kao, ali sad samo kao pod izgovorom za, kao borbu protiv, pa, ne Parkinsona, nego onog, protiv demencije, mislim, da, da se u mozak ugrađuje, da, da bi se kao... Ali pitanje Boga šta mi imamo kad smo se cijepili, možda i to neki. Kako ti to znači? Ti nikako ne znaš, možda i to neki će. Kad su pričali ono, one lažne gluposti, kad su rekli da, da nikad nećeš, da mlade žene nikad neće moći imati djecu i svašta ništa. Ma to su ovi koji su se bojali. Ma bojali su se, Bog te. A kako smo onda mi začeli drugo dijete? Kaj nam je došao, kak se zove, kaj nam je Bog podario malo spermića, pa sad si začudnila. Mislim, grozno što se dešava. Da, ono. Ne dirigiraju oni s tim, nego dragi Bog. Kad bi još malo se previše ljudi, neki igraju Boga. Evo, a to tak ne ide. To tak ne ide, da. Ti svi koji se vole malo previše igrat Boga, oni će došli s njima. Oči, oči. Ja ti, ali na loše, ne na dobro, nego na loše. Jer Bog je jedan i ti ne možeš se Boga igrati. Pa ne možeš, da. Ne možeš. To je toliko, to je tolika negativa u tom svijetu da je to... I onda kaže kako su oni znali meni... A određene skupine ljudi su se malo dali previše... Ali ja ne kužim te komentatore. Šta ti imaš od toga što, si te, što tebe neko proglasi na YouTube ludom ili... Ne, ne kažem ne, ja govorim sve da... Nego kažem za ovo sad što... Ne, ja govorim za sve. Ja govorim sad za sve. Šta imaš ti od toga? Znači osoba kad tebi kaže da ideš u rodni kraj, to je poslala samo sad. Da, i vi koji komentirate da smo ovakvi, da smo onako, to se pokazuje kako ste vi. Tako da mi nastavljamo sa skupljanjem. Ne znam, nisam tu mudru rečenicu pročitala, ali otprilike ovako ide. Kad vas netko vrijeđa, vrijeđa samo sebe. Nemoj to odgovarati, jer to se njemu vraća i vrijeđa zapravo sam sebe. Tako. Sve se kako je vrućo reći. Da, nije. To je zapravo odraz njega. Da. Ili nje. Mislim, osobe koja to radi. Da. Šta će reći? Tu. Ne, to ledeno. Ne, nego si zaledeno. Šti? Kuda? Kad ti? Oho, kaj se tebi desilo? Pa te moram ušla služba sve. Evo, bili su na placu ljudi. Bili su na placu i kupili su Opela, da. Oho. Da, to ti se zove odšla voda u krivu ulicu. Baba, ti ne znaš sad na zebri, jel da? Ali mi idemo pripričati. Dobro je. I šta sad treba? Oni
ima predmet, mislim. A, ima, da. Išli smo prek crvenog. Iako smo na zebri, ne smijemo prek crvenog. Jer sad da te opalio auto, ti bi platio kaznu, ne on. Da. Ali nam je i baba priprečila put, da nas je napustila prošle. Baba vozi s njim, da ja, kućka se njoj, terenac i vozi Miško. Kako mi se zaletilo? U krivo očao. Samo kako sam vode. Gotovo. Zadavi me. Da. Da, da. Kao što znate, danas se sve više manje može preko ili je građana riješiti ili preko. A dobro, ugovore ne mreš, makar to su mogli slati ljudima na mailove. Ali potpisati još, oni koji ne mogu elektronički potpis, to moraš da možeš, tražiti. Imaš, imaš već aplikaciju. Da, ali mislim da to fino da je dobro, da tu aplikaciju da možeš da ostini, da mislim. Certifikat moraš imati. Za firmu, da. Da bi bio valjan. Zato ja imam preko ovog, ali mislim da se plaća. Sad se nažalost stave i da se sve živo mora plaćati. A moraš, ne? Ne znam koliko mjesečno ili, ili godišnje. Godišnje uvijek skuplje, mjesečno uvijek jeftinije. Da. Ali meni koliko treba, to mi se niti ne isplati. Tako je. Tako je, ljubav. Meni je rijetko kad treba za tako nešto. Ja, istina je. Ne znam kako bi bila plaća, jedan desetak bi bila ovdje. A koliko smo ih se samo nakupili, ne gledajući ono ovo. Ono, stvarno ima tih flaša, da je to mi vidi. Da, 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 da. I tako bomo išli na Zarožničku usiljeti. To nam je za sad najbliže. Pa da, tu ti je. Od Avenju Mola tamo na autobus, zapravo možeš od Avenju Mola i pješke, ne moraš na autobus. Možemo malić biti kod bake. To ti počinje u 8, znači najkasnije bi oko 7 do pola 8 trebali biti pred Avenju Molom, da tamo onaj dio pješke dođemo na vrijeme. Otvoren, projeli ćemo morati ići pred pokret. Šta da ti kažem? Ajde, evo se ga otvorili. I to je. Ili nisu? Mislim da dva puta. Svećenik drži. Aj, zar ne? Je super uređivano. Ovaj. Ništa, sad negdje tu moramo. Znam. Ja. Čekajmo se vratiti na sve, prvi ćemo vlaki. Tu nema, ja sam mislila su mi pa ili bokte. Jedna trgovina skoro 5 mjeseci odnavljaju. Ubaci robota unutra i da vidiš kak će srediti trgovinu. Da, vrijeme ovih znova se što. Oni se sad toliko ogledaju po toj trgovini, ko da... Mi čini da je to nekako malo nepoznata firma. A nema ti kod nas. Kod nas ne, baš nema puno takve firme s robotima. Pa nema, da. Ođi tu na moju stranu. Toli. Nisam nadjena, samo sam ti htjela zaobiti. Stanuć. Kad ja sam malo izmahnu, onda stanuć. I onda krenu da ću nalaz. Znači, tako ćeš mi sad kad budem malo Ivana i odam ja i on dole opet. Uf, moraš malo jednom od kuta tako brzi hod naučen, ali... Tak je kak. Joj, aj se li vidimo. Ne znam te da ti kažem.
ovo su napravili pješački prelaz po sebi. Isto su Bože, pa kažem ti da je pješak sjeban. Držim mi od djete da mi nalodi na cesti, i onda se ja još skoro. Tako da, kažem. Tako, kroz cijelu trgovinu. A i to smo isto tako malo bolje napravili. Ako nisu imali mjesta, nisu imali. A ne da se ti moraš među robu i sve prolaziti sa otkupnom ambalažom. Mislim, koji im... Koji im je sad to... Kiks incident, ali dobro. Onda još 2 sata čekaš da se dođe. Ako ti se zapušao... Ne, ali oni su bezobrazni. Oni kaže imaju premalo posla, onda skidaj nešto. Ne, ne, baš je došlo, baš mi je došlo ovaj dostava. Pa, vidi da ti ljudi stoje tebi. Odmah kad nekome nešto kažeš, to je ono ko da si im rekla da ćeš im pozvat sanitarno. I onda kaže ljudi su nervozni. Ljudi jesu nervozni. Jer ti na otkup boci čekaš više pa kad nalaziš u toj ruci. Kad nalaziš u toj ruci, pogledaj taj aparat. Pa ako je prepun, prebaciš. I odeš dalje, i onda idi kod očiš. Taj aparat ide da ne znam koliko rekao. Hvala, 1000 boca zgnječe. Kad se zgužva, nije gužva. Da. Jer on nju sa mele praktiče. Alo. Ali. Šta? Ajuj. Da, ajuj. Ali, tu ti on, a ja znam to sam. A ja, tek. Da. Da mi je to hovano, zato da će to prebiti. Da. Malo mi je to prihladno. A čuj, kaj da im radiš? To je tak. Nadam se da im radi, da se opet nije zapravo. Da sad šuti. Da sad šuti, da ćemo vidjeti. Da sad će ovaj nam pomoći. I to ti to. Nemoj ga jema, da je već puno, pa kad već ti kumate. Ne, zavisi kako od 100 deka salama. No. Ako možeš to kupiti, to je previše rečeno za 100 boca. Ja. Ajde ti sad na svoju stranu. Ne, samo da te zaletim. Da. Šta je tu? Šta je tu? Eto, ljudi moji dragi, mi smo s prvom trasom bili gotovi, završili. Aha, mogu i tu čekati. Mi smo išli s to sami. To, osnovno smo došli. Od tu dolazi auto. A, čekaj. Ajmo mi onda... tu i tak moramo na radničku. Jer tu je omlak. Eto, ljudi, možda jesmo malo... Aha, meni je kamera. Mutno sam malo... Evo, ljudi, nema je kamera malo bila mutna, pa sam je to očistio. I... To je to. Sada ćemo... Čekaj, špar preko puta, čega, ide špar. Ovo nema logike nikakve. Šta? Idemo tu pa na radničku dolje. Pa jedan preko puta drugog. Pa da, i. Ovo ti je manje, ono ti je veće. Pa dobro, da, ali je baš prevelike logike. E, pa ima. Kad se ovaj aparat napunim, ovu možeš kod susjeda napraviti biznis. Da.
Evo ljudi, mi smo bili u Šparu na dvoje, troje. I malom sam kupio nešto novo. Evo ga. Iz toga će pit buduću vodu. A gledaj kaj je tata kupio. Jesi vidio? A? Bude ti tata to danas montirao, ajde. Da, ajde. Znala sam. Jesi li da trnula? Pa nisam, samo se izvukla sam u takvu slabu. Samo nastavljeno. Jedno se ovako izvuču, da, ovako se radi. To se makne. I ovako. Da. Ovo je slično dugo. Samo nije duga, nego... Šta? Ova bez veze napravljena ova. Od prvog probavanja se već izvukla. Čekaj, pa to moraš ovo stisnuti. Da. Ali kad su slabo gurali unutra, tak ti je... Da, evo ga. I sad to vratiš na... No. Eto, Ivane, dobio sam nešto novo tata. A sada idemo na radničku. I to mu je bolje nego ona čaša što mi je kupila kumu. Lepa je čaša, ne mogu reći. No, ono je... Tak. Ali to je već od djete od 3 godine. Da. Koja zna što je slamka i kako mora sa slamkom. Da. Hoćete mu prija krenut na palačke i prolit sve po sebi, nego... A, i onaj mali čep se stalno gubi i može ga probati. To nije uopće sigurno. Pa nije, da. Ovo se hermetički zatvori. Da. O! Je ti još tekila, jel trebamo zati? Jel imaš? Evropsku onu. Nemoj trgat. Di boca? Koja boca? Pa njegova. Evo je hitio negdje. Nema boce. Jedan te otiš na cesti. Čoo. Nismo daleko, ajde da bom vidjeti. Negdje je krkano. Sad. Ima im, gdje ti je boca? Nema je. Čekaj. Sad ko zna gdje je ono otišao. Da. Ja nisam možda. Nije, tu je nova. Gdje bi bilo čekati, to ja idem. Ljudi, pričekat ćemo suprugu, ali mali ne je popušio bocu sa vodom. Eto nas nada, našli smo bocu. Idemo dalje. Ja sam na cestu, ali ne bi ga više našao. Što ti on meni jučer baci tamo blizu reci glavno. Tu, uz rup. Dobro, išla je ženska spore, to pričekala. Da dižu, ali i ono. Uči se odbacanje stvari. Da. A čuje, tak. Ma to ti je sad, to ti sad je svih djeca isto. To sad ima je to zanimljivo kako to ima letku. A vidjet ćeš, kad se odlušimo na to, nećemo više biti potrebe za bacanje.
Pa da, ono. Je, je, Ivanček. Ivano. Ivano Balić. Je, je. Šta ti pišiš, šta ti? Šta ti je ljubavi? I samo čujem. Daj šutu. A čuj. Moramo se zezati, ne? Ivano Belić. Stajemo tu skroz dole i onda ideš na desno, prema autobusu. I onda se vratiš na početak tamo. Da, znam. Samo ja ne vidim nikoga pored sebe u kadru, oni su mislili da je samo ja i Ivan. Ivan, ajde uključi se u razgovor, mama je negdje za ostalo. Mama je negdje zaostala. O, vajda. Eto ga, tako ti to. Je. Joj, dobro da se moja igleta sinoć pogledao. I izgleda što mora topit malo što. Daj šuti. A zajedno se, daj malo. A sam. Malo. Malo, malo. A pjuh! Da, eto. Šta pišeš? A možda malo sun. Ne, to pa će ova pokrit. A i ovo moramo oprati, isto baš je prljeno. A moja, da. Zato sve danas uveš mišljenje i gura. Šta krivi? Ništa, htjela sam stisnet onda tamo na ono što je prpo sam skužao da krivi hoću stisnet, pa evo. Eto me, tu sam. Da. A ga je već zapuhalo. Je. Moram robi, ja sam ne da te stiklo staklo da idem to sad protegnu. Gotovo onda popodne je što je crkla i... Gotovo. Gotovo. La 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 la. E kad bi on danas htio vježbat malo u pogonu? Oće, danas ide gimbal u pogon posle crkve. Vježbat će on meni. Trening. Mora sad prohodat, mislim ono, mora bar da se pripremi ta prohoda. Da. Da sad će da svi počet stiskat za vrtić, za vrtić. Ma joj da. A neće ga, a mora i progo, mislim da ga prije nek što progovori i prohoda neće dati u vrtić. Neće moći u vrtić se upisat. Neće moći proći testove. A pite Boga šta je s tim vrtićem, možda i upisuju ovakve već. Šta ja sam? Treba li bi dobro. Samo, šta je mislim to pre... Mislim da njezine idu svi u vrtić. Treba li bi dobro pitati. Samo šta znaš da je... Da ću ga plaćat. Ja znam. To je gluparija. Tak da. Da voziš 120. Pa je tako. Pa pitat najbolje ha. Njegovu socijalnu radnicu. Ma neću ništa. Ne, ne mislim za vrtić, nego općenito, da li je preduvjet da dijete za vrtić, da dijete prohoda i progovori, ili... Ma to se raspitaš u vrtiću. Onda to ono u Rusanovu spada po mjestu stanovanja, to bi morali u Rusanovu. Da. A čuj, treba bi svaki čas progovoriti i prohodati, a sad, kad on odluči to napravi, to je... Meni je najbolja ta socijalna radnica. Šta je malo peta glupost?
doslovce u petak gluposti, ona sve zna. Ona bi... Čekaj, ko je to rekao? Niko nam je bio rekao. Ne možete ga upisati dok ne prohoda i ne, pa ne, može, i ne progovori. Naravno da ne može. Naravno da ne može. To se nekom... Da je dijete, to dijete valjda isto kasnilo. Za ti, tome da dijete mora... Dijete mora znat one prve znakove. Bok, mahat, te stvarčice. Usudaj. Da. Kao vidimo što pas govori. Usudaj, daj ruku, daj pet. Da, vidimo si ovo i ono. Dijete zna, sad će tata doći. Daj mi piti. Da, di je tata, di je mama. Pita, ne znam kako već kažem. A ova socijalno-maksimerska, ona lupeta gluposti, meni je žao. A ne možeš dijete dati u vrtić, on ne zna govoriti. Ona ne zna ništa. Ona je mlada i ona misli sad... Dijete sa 3 godine. Ako ide sa 3, ja sam sa 3 godine krenula. Ali gleda, ona je mlada socijalno, ona misli ako ona nekaj kaže da je to nije. Ne mre. Ali mislim da nisam sa 3 godine, meni je bilo, mislim, problem u izgovoru pojedini glasova R i još nešto, ali R je bila meni najteži izgovor. I mislim da se zbog toga nisam mogla ovoga. Da ti ne možeš dok dođeš u vrtić prftati. Ti već moraš ono, čisto izgovarati. Baka, tata, mama, ne znam, čaša, recimo. Mali isto na godaku ništa ne radi. Ona njega da ne uči, taj psiholog ga je uzao da 3-4 mjeseca. Ti si trebala njega istestirati, vidjeti kako se postavlja. Ti zapisivala što testirala. I rekla mi šta trebamo raditi s njim. Ja. To ti je bio test. Ja, a kad on to neće, šta? On radi po svome. Da. Vidjet ćeš, kad on uhvati zalet, on će sve to što mu je pokazala raditi, to nije on. Ljubav, kutu Jugović, što imamo vremena? Nije on glesan. Dok on uhvati zalet, on će ti... Ma on je pametan. Sve on zna. Da, sve on zna. Samo što možda malo kasno. Da, malo kasno. Nije istina, ali... Ali ću, ne možeš. Dakle, ne rekla da to može... Da je u, ajmo reći, u granicama... Normalno, nije ispod prosjeka, da je uglavnom da se može biti tako. Da. Kude on? Ma sad će ti on, par mjeseci da vidiš. On je to uvijek rekao. Sad ću označaš projuriti. Čekaj, da zove radnič, koji smo drmali. Čekaj, te kom? Ovo je sve ovaj... Mislim da sad tu idem. Da, radnička je tu prva, ali desno. Onda ja skrećem tu desno, da se nema da se ovim kružnim tokom zastakavate. Ajde, ne palac, mogu se stati. Maču, i glovo, ti rijetko kad prepustite sam. Mislim da je glovo ili volk bio. Ja sam nešto valda, dobro, ja sam volk bio. Za te psovo tako, to mi se dogodilo. Da sam izletila taj bicikl na... A to je baš bila pješačka zona. Da. Ti je bio. Mislim baš iz onog prolaza iz... Kod onog nebudera velikog. A ne znam zašto svi psuju i zašto svi jure. Pa možeš malo ispori, dobro. Ta hrana je malo zezuta. Treba stići topla, ali ne znam zašto. Onda to nemaju aute ili nešto što ide brže. A ne biciklom, pa ti se imaš... I što je hladno, što ima... Auti obično imaju klimu unutra. Da. A ne ovo, se ti... Po vrućini se sa hranom nije za igrati. Dobiješ salmonelu, dobiješ otrovanje cijeva, bilo šta dobiješ, nije baš. Oni bi... Ha! Onda više nije to. Šta? Pa, ako nisu, ne znam, zašto to nije ostalo za auti ili nešto. Sad to skrećemo desno. Tamo je Konzum. Na onoj strani skroz. A mi imamo radničku solu. Prođemo ovaj prov. Novi shopping centar i onda dole. Na desno. Eto. Ne znam šta da se mi se rekao, ali...
Hilton. Da. Hilton, da. Ivane, sad ćemo mi ići nešto kupiti za papinu. Ne ide šestni guminu, pojesti ga. Da. Znam, Ivane, da se danas miri se malo. Moram se znat naučit čekat. Nažalost, ne mogu ti sad ništa kupiti. Možda imamo ovom shopping centru, pa ćemo ući panke neki. Mislim da čak nije ima panke ili dubravica. Dobro, Ivane, papa ćeš. Hajde, smiri se malo. Eto ti, to ti to je, a dobro, sam je već i prošao. Ne bi ni njegov više toliko pomoći. Da. Da mi treba on bar jednu. Ja. Evo sad ću mi ubiti stav. Nije još ovo mlijeko naše ne može držati sitno. Ma ne može. On bi trebao ovoga piti svoje mlijeko bar jedan. Evo Ivane, evo ga. Evo ga, sad ćemo. Stižemo. Dobro, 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 ne ljuti se čovječe. Ne ljuti se čovječe. Evo. Šta se ljutiš? Pimpe. Daj šuti. Ja. Ićemo sad, sad. Eto nas. Upam, pekum. Draga, nije. To nego je... Daj šuti. Pimpe. Evo, evo, sad ćemo papati. Gledaj, pauza ćemo biti pred pancekom, pa se mi vidimo. Čekaj, imaju kapić. Možemo i sjesti. A, možeš i tu, ali jedan sto. Ništa, ja ostavi kolice, ljudi, pauza. Dragi, dragi naši, evo naši. Mi smo gotovi sa našim doručkom. Da. Bili smo u pampeku i na odmoru. Pampek ovaj. Da, eto ga. Bili smo tu. A gle, kante za sljedeće, mogli smo. A, dobro. Da, to od ovim matu pripada. Da. Ovo ga. Ništa, idemo sad do plinare. Jeste. To riješimo i doma. Idemo po bocu plina. Ma daj. Pa da. Dođeš samo te ti dajte da potpišem ugovor i jednom bocu plina mi dajte. Treba muž je kupio peć, vani na terasi bomo kuvali na terasi. Da. Tako da, eto ga. Evo, evo da kad dođem doma ili nešto imitirate video što je ostalo. Ajmo idemo tu skroz ovaj parking da se ne tučimo s njima. Ovo su tortilje sa tunom zasekom. Pa ste dobro. Pa ne, da meni ovaj kava i ovo mi je dobro. Da, pizza kao to ne je dobro. Je unutra šuka. To ti je kao pizza, samo ti je kao... Imam ja, kaj sad, sad ti je? Može, ti piški, ali šta? Pa ne, ne. Pa Ivane, na zavu što se morate izdržati. Da. Ne mogu ti sad momentalno pomoć. Jer mi smo negdje tu i nećemo da se ložimo. Ne želim još. Može biti? Ja želim još. Tako, tako, daj. E, čim se prije nauči izgovarati? Reci piti. Piti, tako. Piti. Kako? Hoću piti, mama. Piti kako? Opiškio sam se. Kako sam se? Da. Ovako lito danas. Da se živo zapinju. Još neće auto čelo. Otkako? Znam da imaš para pa. Ali ne znam zašto koristiš moju karticu kad imaš para. I to više ne ja i ono. Šta? Ali se vataš moje kartice. Zašto? Pa... Zašto kažem da imam para? Pa imaš ti para za popravak tuđeg auta. Koji nije u par tisuća eura, a nije... Pa nijemam. Koga nemaš? Ova kolica se hvataju za sve i svašta danas.
Znači, eto dragi, znači mi smo došli do našega cilja, a to je Zagrebačka plinara Zagreb. Mislim da sam vidio neku rampu i sad svijet, ako ne ostaću tu u vladu. Mislim da, da. Tako mi to mogu. Mislim je rampa. Rampa. Rampulina. Rampa, rampa. Pa kaj ja znam, ljube moja. Hop. Hop. Ajde, ajde. Za potpisivanje ugovora. Oprostite, gdje je za potpisivanje ugovora? Ajde, možda izpisati svoj broj, moj poslu ću ti reći, ajde govori, potiču ti reći, bitno, ovim mi daj svoj, čujem. 4, 5, 2, 4, 2, 6, 9, 6. Eto, i to riješimo. Potpisat ću ti donje žetke, gospodin će mi izbaciti. Na plinu te nema, da potpišeš ugovor da on i dalje ostaješ na ovoj gradski plinu. A na baku, da još uvijek, a ti baki mu ovdje ne znaš, jo? Čekaj, kak ti se baka zove? Vi ste zadnji. Franciska Kondeja. Ovdje je danas. Pa ćeš svi vidjeti kad je bilo doma, pa ću ga ja dogledati. Da mi ostavimo u gradsku plinu, znači da sam u gradsku plinu. Pa ja ću trebati da to, evo sad, da nema više sviđa u 10. Dobro, izvini. Pa sad si papo, nisi glavno, daj cijeli si. Dobro, bolje, dobro. Cijelo si pipeci u kranu. Dobro, ne znam da me ne vrtaš. Buć, buć. Nisam glavno. A, prazna moja boca. Zato se ljubi. A, ovo je ono. Čekaj, sad budemo od vani natočeni, sad smo tu. Ja moram osobno izvati. Dobro, a za mene ovo i ovo donese sad. Ugovor će mi doći do nisa. Evo, ja, osobno. Znači, ura je na meni bez daljnjega. Tako da, evo, to je osobno. Zajedno smo. Znamo, mi smo išli gore, svaki slučaj. Sada možete gore. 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 Ostajemo u Zagrebu. A mogu vam je ovdje donijest, mi smo tu zadnje donijesni za njega. Jedan se mi neko pišem, donesem vama i pošaljem, a jedan ostaje me. Hvala. Hvala, Anđenja. Uđenja. Za informaciju gdje sam počekao. Ako bih u tijeku metodu, ja sam jedan prvi na ovom, koji mogu voditi koja će je prvi. A šta ti ću to znači? Dobro. Eto. Thank you.
Kaj ima? Pa gdje ti je boca? Je li boca kod tebe? Gdje je boca? Da ne vidim tu, zato. Boca je u košari, stavila sam i... Da vidim, aha, možemo tu. Da, ma to ću. Mislim sam si da predajemo zahtjev samo. Da, pa to se tako radi, ne? Vidit će mi gađa glava. Ja moram danas printer složit, da se danas ovo skenirat da imam u kompjuteru, tako da kad onda ćemo skenirati taj ugovor, makar ja nosek nama, ne, da se... Ne, ostaje nama, ne moram skenirat ništa. Moram skenirat da ne bi se on poderao ili nešto da imam. A da. Znači, uvijek stigneš printer. Tako. Dobro, onda printaš ovaj kaj ostaje nama. Da, da, da. Odnosno skeniraš, ne printaš, ali ne trebaš. Eto, vidite kako se brzo riješi. Sve kad se planirate i riješi se ovo i do nas zagrebačka plenara, u svi koji niste iz Zagreba. I to je to. A oni još ima nešto u ručicama. Neko mjesto šta li? A, od ovoga... A dobro, ostavi, ja... Nek jede. Pa dobro, nisam ništa rekao. Valjda je našao na... Još na kolicina, valjda se je pravio čovjek zaliku. Da, da. Mora, mora. Zalika mora uvijek postojati. Ništa, onda sutra idemo na... centar da ovo predam za zahtjev za... Ljubavi, mi sutra moramo ići. Ne, čekaj, jesmo mi bili. Šta? A jesmo bili smo opet u nekak. Da, sutra idemo na to. Reći ću da... Da. Ići jednokratne pomoćne zahvaljuje. Ne, pa ne. Ne treba nam. Gdje su bili kad nam treba? Ja sam uspio sam. Da, da, da. Nije da zahvaljujem što sam ovoga... Što sam se ponudili, ali... Da sam momentalno ne osjećam potrebu za... Da trebam bogatu. Da. Da sad čekamo uskoro ponovno isplatu od YouTube-a i... Nemojte se ne osjećati. Jel onda ćete tek jebati? Imate firmu doma i još radite ovako, onda ćete još snimati. Znaš, što manje ljudi zna što imaš, što ti je bolje za tebe. To kad ideš doktoru ili negdje ovako, to je drugo. Pa kažeš, znate, ja vodim YouTube ili nekom ovako na ulici, ali ovo u centru, oni bi te ubijali na sve moguće načine. To je centar. Oni se tako ponašaju. Znači pismo ni ovaj rješenje nigdje. Pa tvrtkova ti je tu, ali da odemo, da mi se negdje zametnilo jednostavno i da ga ne mogu naći. Tvrtkova ti je tu sad. Da. Čekaj, kako ja mogu da se tvrtkova? Ovo kroz vojni poligon. To već tu. Da, onda idem tu na vojni poligon. To je tu. Prolazim pa smo tu. Ali, ma dobro, sve, ajde. Dobra prima. Je. Šta ću dom ide? Pa. Neću predano reći. Ne bi bilo. Iznenađenje. Da. Da, da, Ivane, da, da. To odno se riješi, tako ti... Kaj zavijaš? To ću ići preko ovog
Ja tu mogu negdje izbijati. Čekaj. Imam je dobro i smiri se. Tu da pređem, evo. Samo malo. Ja je skliznuo opet. Zada se zato. Buni žuna ga ovo. Ajde gori guzu, vidi. Čekaj. Tako. Gore guzu digni. A popiškio se on. Ali ga nemamo gdje prisući. Zato on glavu. Nije učin kao mali mačak. Ono pa je ne opet mačak. Ako nije i ovog drugog. Da. A možemo poslije. Tako da li prazni. Možemo. Ne bih mogli. A nemamo nigdje za prizlaženje. E, da. To je problem. To je jedino neki veliki trgovački centar naruži, ali to... Ti... Imaš galeriju, importantne galerije. Ono mi malo, ako se prepuna prelada, to ti njemu izdržati jako. Nezgodno jer je veće prizan sve. Ima nešto mu se ovak, sitne točkice su mu se opet napravile na prepuni. Da, zato što je sad jače i mokriće. Jače je mokriće sad, pa sad je on pravi momak. Sad on jede. Sad on jede, pije sve i svašta, naravno. Ajde malo ću ti, kad ne voliš kapu nosit, pa ću ti malo samo navući da te bar košti, koliko toliko. Nemo Ivane, znači glavo vruće je vani. Pa dobro, nije baš nijako sunce danas pa. Pa dobro, nije sunce jako, da. Ali sve jedno. Za nas možda ne, ali za njega da. Još da. Da, da. Ajde, idemo probat ovaj dio potegnut. Da, Ljubavić, to je bilo. A? Što je bilo? Bilo je. Ivane, ajde smiri se. A ne, pusti ga nek pjeva dok je dobro. Pa moram na ovaj... Imam ovaj... Na šalter iš, samo na onu dvoranu. Imam ovaj WC radi, ovaj mali tu. Da uči pak. To ga tu prosići. Da se mogu kolica u sveti. Ma mislim da moguće. Ja nemam gdje se ulazi u taj bala tu, prva desna. Ako radi, a je, radi otvoreno. Pa ne trebaš, ako uđe kolica, stane sa strane i riješiš to, šta? Ja imam maramicu, imamo sve. Sada ćemo to riješiti. Gotovo. Ovo je tamo su krenice. Ovo je na okolim. Šta je ovo zatvoreno? Zatvoreno. Nije. Nije, da. Da vidim, a dobro. Ha? Sad ćemo i tu preslučiš ga i dobro. Ljudi mali ide na preslačenje, pa se vidimo u nastavku. Eto ga ljudi. A mogli sve prebacit samo. Uš. Ali to je tako. Eto ljudi, mi smo gotovi sa našim preslačenjem. I on se malo popiškio. I tako. I sada idemo u tvrtkovu.
Evo vidiš što zrinjivac ima, vidiš. I tako, eto. Eto, Ivan je bio malo nemiren. A dobro, pa begao. Da. Sad smo promijenili pejnu, malo je nepotužan s vrstom. A dobro, to je moj sud. Ja sam ponosno na njega. A to. To tako imam. I tako. A čuj, mora. Sad ćemo vidjeti da će ne možeš dobiti taj. Ali joj, ne. Ja mislim. A dobro. Da će, da će mora toko donijest ove od... Od koga? Od te kopi od... A imaju dokumenti što sam prije pokazala. Što sam prije pokazala. Ne, ne. Moram sad zahtjev da ponovno moram donošiti dokumente. Da ćemo im izvući sve novo što treba. I tak idemo u općinu. I sve onda izvući sve i drugo. Novo domo, smrtovnicu od mame sve. I čima je sunce novim datima. Ja, ali ostavini ne mogu se novim datima. Dobro, to ne. Ali smrtovnu tu možeš. Hoćemo punati. Ije. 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 Ja, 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 ja. Što je s njim? Kaj ti pjevaš? Ja ne znam ja. Šest mjesta. A, to je dobro. Ovo ima veliku određenju dobro. Sad ćemo mi tu, pa lijevo desno i lijevo na Sutvrkovoj. Zapravo ja sam na zoni. A dobro, gledaj, vidim se mi šta ćeš moći. Neću biti broj ništa moći. A ne znam. Mislim da ćemo ići u Sutvrkovoj danas. Da sam znala, uzela bi broj, ne mogu, ali bez broja ne mogu ništa. A možda mogu preko ovoga, preko datuma rođenja i... Da. Kaj, kaj bilo? Ha? Kaj bilo? Ma sve se može kad se hoće. Daleko od toga. Da, samo to je rješenje. Dobro, okej, a može ti... Ne, ali... Reci da, da si izgubilo negdje, da, da nije... Da nije stiglo i gotovo, šta? I poslat će ti novo, dobit ćeš i onda idemo dalje. Čekaj. Evo ga. Gdje tu je, evo. Ajde, riba. Riba, riba, riba. Bok, bok, bok. Riba, riba, grize. Jel' tak, žano? Da, okolica ostavi tu nama. Ja te čekam tu na parkingu. E, tako li, sad ćemo se mi u rikvercu parkirat. I tu čekamo mamu, gledaj di kad mama se vrati. Ne. Hvala lijepo. Naši, krećemo dalje. Čekaj koga. Aha, čekaj, dobro, dobro. Evo ga. Eto, dragi naši. Eto, mi smo obavili, ovo je zapravo ova
od ostavinske, ono što je trebala po ostavinskoj kao dobit, a to naravno meni niko nije ništa rekao. Ne znam kako je digla mrtva osoba u 1.8. sve ove novce, to mi nije jasno, jer ja dok sam u 10. mjestu zatvarala račun, na računu nije ničega bilo. U 12. u kojem sam zatvarala. Tako da mi ovo baš nije jasno. A što se tiče obiteljski, to ide svojim tokom i to ću isto da bi doma dopis, poziv. Znači, to onda nije vezano s tim. Ne, to nije vezano s tim. Dobro, sad smo ono svega, svega smo se bojali, to smo riješili. Budem ja danas predveće složio printer i to sve kaj trebam. Dobro, mislim čak da i printer složim, da ne mogu već skenirati. Tako da... I bili smo na finom doručku. Eto, mališa se igra. Sa svojom novom termosicom. Ajde. Odi. Moram i tako po ljevoj traci nekako i... Znam da što ti majstori toliko retardirani. Zatvoriti i onda kus. I sad ja idem u krivi smjer. Dobro vodu. Tamo nam je bilo, ja sam valjda preko kolije... Preko... A da, to sam onda valjda prešao. Da. E, sad. Pa se zazvonila, pa sam mislila da je... Ništa, idemo, studio mi je tu bliže. Ja idem, pa ćemo tamo gore. Kod vojske i... Da, da, sako čvore vređuju. Ema. Oće, bolje. Ne, zatvaraš. Gle, Ivane, vidi ovako, tisne. Tisne, eto. I onda ovi naši komentatori. Kaže, supruga je živča. Jao, mak, o, bok. E, tak se razgovarat nećemo. Tako, više ne. Tak se razgovarat više nećemo. To, da, to je sad kršenje
sa pluća i ne čitate da spava. Ma ne, ma ne. Oni ne, ma nema je oni. Ma ne zna je oni, oni su ti. Mentalski, ajde. Oni kaže, kako je iza kamere, ako je tek ovako, kaj ti, sa iza kamere, super. I ovako je super. Da pitate, da li možda nama u kući, jel imamo klimu, jel nemamo, trebamo još kupovati. Pa te ekstremne vrućine, pa to je vruće, pušte i čoš. Zagi ljudi, naša kuća nema termoizolaciju. Da, je da svi žive. U zimi. U svi normalni žive. Da, to je to. Da je u zimi ovoga toplo, a u ljeti hladno u kući. Ma ne, ne, oni to da ja. Oni se... Pa u kući nemam nikakvu biljku, nešto da, da štiti od... Sad ćemo mi lavandu nabaviti ovo. Sve da vidiš. Sad dolazi ljepši. Jesen i lijepo, pa ćemo se malo urediti to i ružmarinice. Da. Sad je zanima ova njegova nova stvarčica. Pa nek se vidi. Sad bi da pokvari bubo, da ne miče. Onda se opet hoće na bubo. Samo daj mi ovu metni oko ruku ako baci, da ne leti više. Čekaj. Ili to tako, široko? Ne, malo je široko. Tako, malo ću ti to staviti, ja ću mi ruku. Nema skinju ću on to. A nek skinju, šta? A dobro. Trebamo za to zavezati nešto i zavezati za kolice. Trebalo bi tu. A to ti je najsigurnije da neće baciti. Da. Ostat će visit na kolicama. Da. Da ne završi kao Duda. Samo što je plastiča, dobro, ovdje budemo. A dobro. Ali ne, ona mrežica ti je bila, to ti nije, zašto si skidao mrežicu? Možda ostala mrežica. Evo ti. Ali to je samo ono transport. Ne, mislim da ti to mrežica da ima. Kao, da mi je glizi izvuk. A dobro, dobro. Dobro. Ja mislim sve svoje zašto je. Evo, to tako čvršće mu. Evo. Izvoli, nemoj se ljuti odmah. Nisam znao, jer ja sam mislio da je to transport. Ja mislim ne, da mu čvrsto bude u ruke. Da mu ne glizi. Ako je mogao odlučiti za slučaj ili nešto, da mu stalno ne pada. Dobro. To ti je kao protok iznenavaka na ono. Čas potrgaš. Pa ne, potrgaš, to je. A i jefti neka, kupit će njemu još tak 5 komada. Samo, onda da barem već kad se hoće igrati time, da mu, barem da mu... Ivane, tata ti bude ovo zatvorio, može? Pa se igraj. Evo, pa se sad igraj. Da se ne proljevaš. Može? Tako. Pa se ti igraj. Kako reći gospodin na šalteru. Kaže, ja ostali svi gospodin. Kaže, to vaše za obiteljsku mirovinu ide svojim tokom, a on je ovo što ste to ostavili, kao trebali dobit. I to, mi smo ih platili i banci, ali banka ne mu ne da. Ta banka zadržala za sebe. A vidiš, Zagrebačka banka, kad je djed umro, mama je samo dala svoj IBAN prip. Mislim da je čak ostalo Zagrebačka. Ona to se na Zagrebačkoj riješila. Djeda je bio u Zagrebačkoj. Jer moja mama je bila, imala račun i u jednu i u drugu. Na moj račun je išla moja mirovina. A mami je išla na privredu. Zato izgleda
kao da sam ja mamu izbacio iz banke van. Aj, aj, da baš. Da, izbacio sam još. Ja sam ušao kao žoka. Ja sam ušao kao žoka. A dobro, zezamo se malo. Da sad ne bi uhvatili za riječ ono glupo. Glupa se šala, ne. Ja sam ušao ko žoker, a nije izbacio van. Da, Ivan, što? Pa čemu sad opet? Pa sad ti bar si. Možda mu sunce smeta i vjetar. Sad ćemo mi ja. Tak da on. Tak ti je to kod mene. Ja sam u banku ušao kao žoka. Daj šuti, pa daj mi da se gluposti. Pa isto. Pa daj mi malo sinu sad pretjerom. Ja, zašto? Dobre, ajmo, svatba! Kako ti možda je svatba? Nije. Znači mi trebamo naše izvući ove dokumente za svatbu, kad smo već svatbe. I trebamo ove pitanje. Da nam šalje podatke svoje. Jel, mama? Ono, ja znam da si ti taksi, ali... Gospođa, kamera, kutak. Ja? Nismo na mišački, nego na ovaj. Da. Je, je. Tako, ljudi moji. Mislim da je i ovim kontaktira kameru. Da, ja ću morati izgledati. Jedan kifrat govorim. A mogo se to čak i probiš. Ajde, trnkinje, daj, ubrzaj se. Skreći je desno, desno. Čekaj, Ej, ljudi moji, zavljaj. Eto, Ivan, idemo doma. Idemo domeka. Sad ćemo mi domeka. Bili smo lijepo na finom doručku. I dobro. Pa dobro, nek ljudi znaju koji sad počinju gledati. Ajde, izvolite. Molim. Jel ti nikad ne znaš po kojoj poziciji ljudi gledaju, neko sa 50 minuta, neko sa 60. I to je to. Ja skoro psa zbacim. Ajme šta je malo, gledaj. Mali mi. Mali mi.
vedi di Gigolo. Mm-hmm. Jako opasa. Jako, jako. Pa s nama. Ajde, idemo. Dženja. Evo mi tamo ovaj. Evo mi skinio nešto. Jel Boga? No? On skinio nešto sa boci. No, pa mislim da da. Da, jedem ližem mrežicu. A onda ćemo boci staviti tu da ne bi ja nju izgubio. Čini da, jer to, ti zatvori ili on sam zatvorio? Ja sam zatvorio neka pomada. A dobro, bude i to. Naučio sam se to. Je, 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 je. Da. Danas smo sve obavili što smo gledali. Da. I zadnje smo bili na tvrtkovoj dopis ovaj. Da. Kao ste čuli, što mi se zametnulo doma negdje. Sad će biti najbolji kad ću ga naći. Ne moraš više tražiti. Ne znam, treba da mi sve. Halo. Nema više. Ništa. Ja digla jesam, jer da sam morala platiti da je nešto ostalo. Ipak mami, ali pogledajte, ja još jedan put da vanči to. Mislim da sam, da bi mogla platiti, jer jako puno bio, visoka je cijena bila ovog javnog bilježnika. Da. A čujem, gle. Ma na tim mrtvim ljudima koliko zarađuju, po sebi nisu me, pa ovako, pa onako, pa sim, pa tam, pa to ti je, plaćaj kad se rodiš, plaćaj ovo, plaćaj kad se žena. Što je, Ivane? Ne reći se nije pofurio. Što je Ivane bilo? Okej. Jesi žedan? Ja ću nama. Tim crtanim likovima uzeti stas od njega da ono da, da imamo, baš da nemamo ozbiljne ono to. Ja kažem, sve se to da riješi, ali život u Zagrebu je užasno sve. Užasno. Tako da on... Ne, neki čovjek me to sve više rekao, ovako. Tako da... To, tak. Ne znam. Sutra kaj imamo u banku? U banku? Treba vam centar? To ćemo obaviti, kaj još? Što da, hoću se onda. Onda jedino te trebamo. Svoj, banku svoju moram. Jer ovoga moram za dozvolu da mi mogu isplaćivati na banku. Na Ivanu. Ovu naknadu. Mislim da se više naknada
negdje preko pošte nego preko banke. Pa da. Moramo da banke svoje tražiti dozvolu da mogu dati. Pa ti sad ić? U Zagrebačku. Pa da. Tu skrenu do lijeva i bok tebe se. Ova kolica nam dobro dođu, ali dok su prazne samo su smjeri. Pa je, da. Nije, nisam. To je... Uvijek od njih normalno proći. Da. Pa voziš i do tebe i to je to. Mislim, ova kolica za plac, to mislim. A, to ti ja kažem. Vodi se do sebe i to je to. Pa dobro, nisam ni ova loša. Nisam ni ova loša. Da, da. Ova su isto dobro. Samo ovo danas moram sve skinuti. Lešo je to prije. Da, da. To treba danas. Radite vano do 8. Normalno, Zagrebačka vano radi normalno. Ja mislim da. Nemaju vano ljetno radno. Pa daj si pogledaj, nema badava. Čekaj, to je Vlaška, je tako? Vlaška 108. Da. Zaba, zaba. Zaba. Papa. Vlaška 106. U 19 se zatvara. Onda idemo. Onda idemo. Pa to riješiš i imaš sve i... Nema više onda smisla ići preko Patrića. Ha. Takav je posao kakav je, moraš. Tak sam željno. Pa evo ti vod da ovo. Zapravo, dobro bi mi došla ova... Baš mi fali nekakva mineralna, nešto. Ma onda podrigavaš previše. Pogotovo sad, nešto ovako treba. Znam, ali trebaš zbog ovih. Znam, ne boli. Elektrolita i minerala. Nije, treba. Ali onda se drinkaš ko benzinac. Onda se radim, s kojim imreš. Najbolja ti je sad limonada. Tako da, to ti najbolje. Da, Pringles. Pringles, da. E, jesu što nemaš. To bavi tu banku, od pred bankom se odjavi. To je to. Na taksinu.
to je to, eto, malo uživamo i u svježem zrakiću. Nije vruće jako. Znaš, tim si igra sa novom bocom, kaj je tata kupio u Španiji. I tako. Ste imali šop? Da. Jedan imam. Hoćemo skat pa natočiti. Ajde, stanimo. Kaj je bilo? Pa mislim da ima jedno pola litra. Evo. Šta? Kaj opet novo tjepa? Jesi žena? Malo si se na polio. Ajde. Pa sad ti si zalepila. Pa nemoj naglo vući, polako vuci, polako pi. Da, pa neće ti tata popit to. A, niti mama. Da, to sam pošla, znači ti mama ni tata popit. Da. Polako pi, nemoj se zadaviti. Tak je. Ako si želen, polako pi. Neće ti niko odni tvoju. Tako je tamo. Da, pa ja isto, ja moram se lijepo i to pjeći. Baš osjetim kako ih turi pomijeti. Da. Ja vidim, možemo. Tramvaju je stanica. Daj, iskoristi redomak na moment, ali vidimo kako to radi. Da vidimo. Redomak. Da. Tu moraš odabrati. Znam, moram prvo prihvatiti. Da. Korištenja, upotrebi aplikacije. Da. Vlaška, odaberi redomat, pozdrav, prozivanje statusa, odaberite uslugu, uplate isplate plaćanja, otvaranje računa, ugovaranje dopuštenja prolog, zaba, ugovaranje kartica, hladni kamni pozdrav, ne, ovo prve, a to mi je najlakše, odaberi, da uzmi broj. Da. A 18?
Onda idemo sad da stignemo, bit ćemo pred kampom. Bit ćemo tamo stići na... Da vidim kako te radi. Ops! Šta? Dobro, ništa nisam. Stisla, dobro. Pa gdje, a, 3.8. Sve u redu, čekaj nekaj me. Ljudi, Zagrebačka banka ima jednu jako stvar. Draga Zagrebačka banka, voljeli bi da sam sponzori. Da mi imamo 15.000 eura. Bilo bi ako niš drugo poklon novom djetetu ili ovom djetetu ispred nas. Eto da. Šta? Ali? Zatvara mi se, ja sam sve kratko ovaj. Da. Onda se stalno zatvara. Da, vidimo. Eto imaš hodajući. Na redu mat. Da. Ko zna je li to tvoja? Joj, ne! Šta? Kaj? Šta? Ne želim odkazati, slučaj da sam stisala. Ajme, šta si me oplašila? Šta si me ljube oplašila? Jo, moram stvarno na više staviti da mi se... Ajde. Da maknem šiške s očima. Šiške. Bum ti ja. Pa, ali ne mogu izići, ćemo se čovjek ako se počnem nešto pogledati po mobitelu. A dobro, sad ćemo sad, pa onda imaš vremena. Tako, 2 sekunde, ono. Da. I čekamo u redu. A ne moraš biti uopće u banci. Da. Gdje si? U banci. Čekam na red. A ti si na trgu na kavu. Nije. Da. Tako da. Zagrebačka banka. Unikredit. Je. Unikredit. Da. Mislim, znak je od Unikredita, a Zagrebačka banka. Eto, vidim gdje. Da, opraštamo i vidimo se u popodnevnom videu koji će biti odlazak. Ono što je supruga moja, da. Dio dokumenta za vjenčanje. A mi se pozdravljamo i vidimo se u idućem videu. Tako je. Lijep vam pozdrav. Lajkajte, šerajte, komentirajte. Ponavno, komentirajte sa pozitivnim komentarima. Mi želimo da se na nas izbaci vaša negativna energija. Za sada toliko.